Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo o novcu na YouTube-u, to je uvek onako tabu tema. Inače, pravit ću relativno skoro i klip zašto YouTuberi ne vole da pričaju o parama na YouTube-u, pošto uvek bude ono neki komentar, a zašto nećete kažete, zašto krijete, a vi ste ono. Znači, ima dobrih razloga za to, ali dobro, nije to tema za ovaj klip. Znači, tema ovog klipa je na šta sam ja potrošio svoj prvi novac. Kako sam ja uopšte došao na tu ideju? Znači, video sam da dosta novih YouTubera, novih, ono da kažemo, koji snimaju 2013. pa nadalje, su uramili svoju prvu zaradu. Znači, ono, uzeli ono taj $1 i uramili, ono, moja prva zarada od YouTubea. Što mi je onako jako cool, ono, iskreno krivo mi što ja to nemam. Ali jednostavno, mi koji smo među prvima počinjali na YouTubeu kod nas, niko to nije uradio, bukvalno niko. Verovatno je to kasnije neko uradio, setio se da to uradi, pa onda su svi živi kao, ajde, sad ću ja i sad skoro svi imaju. Ali eto, kažem, krivo mi je što ja nemam, pošto to je onako baš lepo, kako se zove, jednostavno, to su neki prvi novac koji si zaradio radići nešto što voliš, tako da to mi je baš lepo onako. Pa sam na osnovu toga, znači, se setio da snimim klip na šta sam ja potrošio svoj prvi novac, pošto ga nisam uramio, je. Tako da, znači, ajde da krenemo. Ja sam počeo još 2008. godine da snimam, to je vjerojatno već znate. Tada nije bilo ni šansa da možda zaradiš na YouTube-u. Onda se kasnije pojavilo možda 2009. 2010. da možeš da zaradiš, ali samo ako si u Americi, Engleskoj itd. I to si morao dobiješ onaj neki status direktora. Ne sjećam se šta je tu tačno bilo sve. A znam sam to prvi put čuo na kanalu Ashens. I kao sam bio kao, wow, ko zamisli kao da zaradiš od YouTube-a, kao kako bi to bilo, to je brrr. Ono, sada većina ljudi, ne kažem da svi, ali većina ljudi počinje na YouTube-u zbog novca ili slave i tada, to je činjenica. Ali, jednostavno je to nama u tom trenutku kad si ti čuo da kao postoji mogućnost da zaradiš od YouTube-a, znači koliko je sad to normalno, koliko je to tad bilo ono, neverovatno nešto. I onda se kasnije tek pojavilo da može i kod nas, i to je bila ona neka fora, si morao staviš da ti je kanal iz Amerike, Engleske, Švedske itd., pa onda tek si mogao zarađuješ. Zato je i meni, ja mislim, i dalje zvanično kanal iz Engleske, ali nisam siguran, možda sam prebacio, možda nisam, nebitno. Ali, u svakom slučaju, znači, eto, ja sam to bio uradio i svoju prvu zaradu od YouTube-a sam dobio, znači, u aprilu 2013. godine, i to 73 evra. Znači, ja to od 2008. do 2013. sam zaradio 73 evra. Šalim se, naravno. I meni kad su došli tih, taj ček, ono, pošto tad nije bilo ni jedna druga mogućnost, morao se dobiš ono ček, i ja sad ćem to mi ga održim, ono i ček je kao 73, kao jebote, zaradio sam nešto od YouTube, ono, ne mogu da verujem prosto. I onda, naravno, ono, To sam unovčio i to je bilo možda nekih 8.000 dinara, tako nešto. Ne sjećam se koliko je tačno bilo, možda malo manje, možda malo više, ali oko 8.000 dinara. I uradio sam tri stvari sa tim novcem. Pod broj 1, znači kupio sam slušalice, za vas koji me odavno pratite, sećate se, smo imali onaj giveaway za one slušalice. I ne znam, dao sam možda nekih 1200 dinara su bile te slušalice, ne sjećam se. To je bilo čisto kao da se zahvalim vama. Znači, ono, bukvalno, napravio sam giveaway u kome nisam tražio ono ni da shareujete, ni ništa, bukvalno, samo ono, ako vidite, ono, učestvujete, bio je valjda se popuni ono upitnik, onaj, Google forma, to sad inače svi rade, znači ja sam prvi to uradio, čisto da se zna. Eto, jednostavno tako sam podelio. I sjećam se da prvi, da taj dečko koji je osvojio te slušalice, sjećam se kada su mu došli, ja ono ne znam, kao, ja pitao, kao, jeste se sviđaju ovo, ono, i sjećam se da on meni nešto rekao u fazonu, kao, šteta što nemaju, kao, i mikrofon. I ja sjećam da se meni srce slomilo, ono, jel, ja sam, ono, odvojio svoje pare da kupim, da nekoga častim, i ono, kao, bilo, kao, fazon, kao, da nije oduševljen njima. I ja sjećam koliko meni, koliko sam se smorio tada, ali dobro. Onda, drugu stvar koju sam uradio je da hteo sam da unapredim svoju opremu. To je bilo, kupio sam naravno ovu web kamericu, znači Logitech C310, zato što ono, šta sam mogao drugo uopšte kupio, ono neku kameru, mikrofon i tada nisam imao pare za to. Tako da sam uzao kamericu sa kojom smo snimali i klipove i mogli da pravimo live-ove, pošto sam pre toga imao, snimao sam sa onim telefonom mojim, koji nije imao neki sjajan kvalitet snimka i koji sam morao da vežem gumicom, ono tu nekako, da bi to moglo da se snima.
A web kameru sam imao ono neku, ono, generic, ono, 640 puta 480, ono, i to je bilo, ono, očajno sve, tako da, eto, uzao sam bio ovu web kameru, to bi imao i dobar kvalitet snimanka, da bi mi bilo i lakše da snimam i da bih imao dobar live. Eto, tako da, to je onako bilo super i u tom trenutku posla, kad sam uzao tu web kamericu, baš sam onako često snimao i tad sam imao i najveći rast, sećam se, tad sam dobio po 500 do 600 subscribera dnevno, što je tada bilo neverovatno mnogo. Znači, to je kao sad da dobijate stalno 3000 subscribera dnevno i od tada se javio i onaj mit kao da Cile čituje sa subscriberima, što i dan danas smo optužili za to. Ali eto, znači, to je bilo, znači, druga stvar, eto, kao unapredio sam opremu, iako je ta oprema bila samo ova kamerica. Sjećam se da ona tad bila nekih 4000 i nešto, ne sjećam se sad koliko je tačno bilo, znam sam platio tipa 4300, tako nešto, stiglo mi još na Iberg, naričite. I treća stvar, znači, koju sam uradio, znači, novac sam dao Kevi za račune, da se plate, ne znam šta je bilo za internet, ovo ono. Tako da, eto, znači, to su bile moje prve pare koje sam zaradio i na šta sam potrošio od YouTube-a. Eto, sad znate. Tako da, evo, pišite i vi, izazivaju mi drugi YouTubere, znači, sparajte drugi YouTubere isto, da i oni snime, da vidimo, eto, ko je šta, na šta potrošio svoje prve pare. Eto, zato što verujem da je to nešto zanimljivo, tako se malo bolje upoznajemo, eto. Tako da, ništa, šta drugo reći, osim, to je to.